Jedan čovjek je optužen za ubistvo i naravno završi u zatvoru. Čim je stigao u ćeliju, upoznaje svog cimera. 3 sa 3 prava mrga. Okorijeli kriminalac koji mu odmah na ulazu u ćeliju kaže: pošto ti je prvo večer, daću ti da biraš. Da li ćeš biti tata ili mama? Zatvorenik razmišlja. Ako izabere da bude tata, izvuče se od seksa bar prvo večer. I on reče da će biti tata. Mrga odgovori: pa tata, dođi i popuši mami.